Gde li su? Pa kako ne znaš gde su? Kad 100 puta menjamo mesto. Mama, da ne znaš možda gde su nam pare? U Procredit banci. Oročila sam. Oročene? Ali potrebne su. Uvek možeš da uzmeš 10%, a oročenje ostaje. Da li vam se isplati da štedite kod kuće? Štedite na sigurnom. Uz 6,5% kamate i pogodnost, podignite 10% uloženog bez prekida oročenja. Procredit banka, pravo mesto za štednju.